Kažu dok su mlađi treba stati na ludi kamen i onda ne razmišlja se tako. To je, a gotovo kad malo uzme svoje godine više. Onda je teže i nas, teže, sve gotovo, se konta gotovo. Kako, šta. Pa to je, kad ja reknem, kaže koga ću kao žen. Prija kad sam govorila, onda kaže, pa kad dok se zaposlim, kaže, nećeš me tira, on ti mene i žena. E sad se zaposlili, sad pogotovo neće. Ja, mogu misliti kako je tebi samoj bilo, ko što kaže, i pet sam sinova, sve. I valja to, i nahraniti, sve. Još prije nije bilo ovako mašino, sve se ručno, i onda nije bilo i vode, slabo vode. Kad imaš nešto oprat, onda moraš čitavu noć nanositi vodu, da moraš sutradno opratene haljinke. U školu išli, moraš im oprati da im je čisto, i je tako. Sve na ruke. Ali eto, sve na ruke. Ej, prije nije bilo lako biti snaha ko danas, tati, jel da? Uj, danas uživaju ko begovice. Ja se nadam, nasikiram samo kad zamislim da šta se moralo sve raditi. Moja čer, moja. Mogla bi nahno jedna šunja. Dobro, evo ovako, samo malo noge što me smetaju, a ostalo, alhamdulillah. Nekako ugodne, jel da kad se uđe, onda noge počnu zezati. Jes Boga. Ne daju više trčat, ma ne daju više ni trčat, ni radit, ni igrat, ni ništa. Nema više ni ukolo, ništa. Ma nema, gotovo je što sam izigrala. Jel da? Nisi banano, ima još, ko što kaže, jel da? Ko dobro, ima ale. Kad budu se unučad, praunučad, ako Bog da, ženila, udavala, jade, mora. Ako Bog da, za udavanje ne imamo, unučad, sve su i muškinje i kod mene i kod unučad moja. Aha. Sve muškinje, nema ženska. Nemaš unuke, jel? Aha.
Ma neka, ako što kaže, nek su živi i zdravi, Nana će bar da, evo, zapamti da se ožene. Ma neka mi da su zdravi i živi, da se ožene, eto. Jesmo. Da Nana tad poigra malo, jel da? Da Bog da, ali eto, da se hoće oženit, pa nek imaju svog druga, pa ja. Kako bude. To je najbitnije, Nana, jel da? Najbitnije, jedino, to mi je jedina želja, ništa više. Ja imam, evo, sinova, imam i pet. Mašala. Jedan je bio eto oženjen, evo ovoma sam pričala vam je valjda, eto umrla je, a jedan evo ga ovdje u ovoj kući što je napravio. A trojcu imam, sad je se skoro najmlađi oženio, on je u Slavonskom Brodu i dol će valjda i živiti, ali neke, ja. Eto dvojcu imam sa sobom, nije nijedan oženjen. Ako Bog da, ja. Ma, ko Bog da, njiho je prošlo sve, ne, on se neće oženiti nikad. Nema kad, više, nisi jel na ženitbu? Nema nikoga na ženitbu, jo kad njim reknem, oni sam pojdu na me galonta i reku dobro, neću da više. Kažu dok su mlađi treba stati na ludi kamen, jel da ne razmišlja se tako? To je, a gotovo kad malo uzme svoje godine više. Onda je teže i nas, teže, sve gotovo, se konta gotovo. Kako, šta. Pa tu je, kad ja reknem, kaže, koga ću kao ženu. Prije kad sam govorila, onda kaže, pa kad dok se zaposlim, kaže, nećeš me tira, on ti mene i ženu. E sad se zaposlili, sad pogotovo neće. Sad dano, ko što kaže ugodno, evo i mi, ko što kaže, kako pa, naravno starimo, će. Pa sve drugačije yes, se i razmišlja yes, i gledaju se neke mi. Druge yes, stvari. Yes. Nije. Nije toliko prije da se uda, jel da je sa 15? Oh, kaki sad. E tako ti je, drago čer moja. Kad si ti, Nano, ovdje došla u selo? E, ja sam došla ovdje 55 godina. Maš. Od 20 godina sam se udala, sad mi je 76. Maša, Nano. Znači, od prije godinu starija. Et, ja. Maša. I pravo se dobro držiš. Moj, alhamdulilo, ja sam rekla, alhamdulilo, za svoje godine, et, ne imam mi ko što se sije, posijem sa svojom djecom, evo ako po kući što urodim, mogu uroditi, et. Što je najbitnije, ali da možeš, ko što kaže, kretat se, more, najbitnije je to more, sebi što more, treba. Moram, hvala Allahu, moram, moram sebi. A ovo ostalo ima, evo, pet sinova. I sinova, jeste. Hvala Allahu, jel da je opet, tu ja, su. Dvojca su sa mnom, ovo su, ovi je ovdje, on je u Zagrebu, najstariji što je sad žena mu umrla. Eto i u Slavonskom Brodu, doli je se oženio i doli će i živit, garant. Ali nek je zdrav i živi, nek ima svoje društvo. Eto. Ja. A ja. Kako ti, Nano, imaš li ti svoje društvo ovdje? Pa imam, eto ovako, evo vama sad, ma prijo, ima ovdje gor višnjezne kuće, ona, a iša što ona ne mere, ona ide, ne mere nešto je ona kićma. Aha. Eto, tako te starije, a ova omladina, niko te ni ne gleda. Ja? Neće ni doć, ni... Neće znači na kafu, neće ni pitati. Ma neće, će te zumnit, ni će tebi doći. Sad je tako, samo no, troži svoje društvo, kakva jedna, takva druga i one između sebe. E, moje mlade svaki dan dojde im imaju tiha društva, ali ne bi ovdje izašle, nema si. Neće sa starijim, no, ne imaju svoje neke teme, jo, jel da drugi? Pa tu je, ali ostarit će i one, pa vidit će kako je. Ja. Gledat će na vrata, ko će im se pomoliti. Eto. Kako si sad ovdje, šta radiš onako, jel imaš kakvog posla sad? Pa dobro, imam ovako, eto, malo usisam, malo nešto opere, malo... Rekao da te nismo zatekli u kakvom poslu? A, nema posla. Nema posla. Na njivama se sredilo, evo, jukući je, skoro smo i krećeli malo i oprali, eto. Ja. Lijepo ti je, Nano, dvorište, baš pravo, jel to sin uređivo? Ma ja, on to, on je najmlađi, što mi je u Slavonskom Brodu, on je to, više. Baš je lijepo, šta je ono tamo nešto? Pa kao šta drva, ono starina malo. Ja, baš je lijepo, jel se sjede tu, Nano, kad ovako se ja. Skupe unučani? Ma sjedimo i mi kad ovako kahu popijemo i... A suprug, jel on živ? On je umro, već imao 17 godina.
Znači, Nano, ti si već toliko dugo udovica? Jesam, jesam. 17 godina. 17 godina. Kako ti je, Nano? Jesi se navikla makar sad malo? Pa evo, dobro, sam. Jesam. Evo ovako, djeca su uzrasla i oni su uzao me. Eto, ne, slabo mi daju i rodi što god treba. I drvo i sve ovako, eto, po njivi su sve sa mnom bili, ja sam sa njima. I imam dole na njivi jednu vikendicu, pa odimo dole ovako malo poposidimo, tako. Ja. Teško, dobre. Nano, Boga mi, podosta je prošlo. Koliko ima godina? Pa ima je, on je umro u 63. godini. Mm-hmm. Eto. Imao podosta, eto, šta bi Bože. Kaže, tako mu sudbina bila određena. Jezda onako je. Čovjek, ta mam se u penziji, jel da ta ono mam, malo, eto, ta mam, eto, samo živjet. 3 godine što je primao u penziju. Eto. I da se malo odmori od posla, da se malo više ta sjedi mam, i hoda. Ali, popade ga neka bolest i eto. A odakle si rodom ti, Nano? Ja sam iz Gladovića ovdje. Aha, iz Gladovića. Iz Gladovića sam ja gore. Ja i... gori je bio, mišljeni Šadi je išao. Bili smo i mi gore. A bili ste i vi, gledala sam ja i vas, bili ste u Rifeta, to mi je tečić. Aha. Ja. I od ozgo na nos jednog pogleda i ovamo na drugi ja, pogled. Ja, na drugi. Jes, Boga mi. Jeste. Pa je li ti bilo Nano, onaj, kako ste se upoznali, kako si ga našla? Podali, mislim, opet je razdaljena tu pa između dobra, mjesta. Pa dobro, jesam ovdje mi je bila, sad ovdje mi je mlada. Mm-hmm. Pa bi ja dođi sa njom ovako vode, kao, eto. I tako da sam ovdje našla i odmah za malo vremena sam se odmah i udala. Eto. Ta mam, upoznao se čovjek, jel de? Odmah se upoznao. Džaba je dit je sudbina, upoznao se brzo. A opet ga kroz život upoznaješ još? Onda je posebno. Ja. Koliko ste bili u braku, Nana? Pa eto koliko smo bili, sad ti kažem. Bili smo, to o njemu je 17. godina kako je umro. Pa bili smo mi oko 40 i 6 godina. Dosti smo mi života proživjeli. Nana, mogu misliti kako je tebi samoj bilo, ko što kaže. I 5 sinova. Sve. I valja to i nahraniti. Sve i nahraniti, sve. Još prije nije bilo ovako ovih mašina, sve se ručno. I onda nije bilo i vode, slabo vode. Kad imaš nešto oprat, onda moraš čitavu noć nanosit vodu da moraš sutradno opratene haljinke. U školu išli, moraš im oprati da im je čisto i je tako. Sve na ruke. Ali eto, sve na ruke, sve na ruke. Ej, prije nije bilo lako biti snaha ko ma danas, jel da? Uj, danas uživaju ko begovice. Ja se nadam, nasikiram samo kad zamislim da šta se moralo sve raditi. Moja čer, moja. Jes, Boga mi. Valja ujutru ustat rano prije sve, sve prije ma, svih. Ma pa. Zajtra otpremim samo, opremim čovjeka na posao i odmah prihvatim haljine. Pa dok se svani, ja sam oprala i izvišala. I sve. I onda samo djeci pripremim jest i odo na njivo. Ja. Na njivi budem do podne, dojdem opet kući, hajvan sredim. Uvijek sam imala po 2, po 3 krave. Ja, ja. Dok sam mogla, sad ne meram i... I kući dođeš ručak sve, i najdi sve. I kavu ako hoće. I kavu i onda pripremim, ako ću opet na njivo pripremim da ima šta jest kad čovjek dođe s posla. I opet na njivu i onda on kad dojde, on najde sebi, jede i on onda dojde i on na njivu sa mnom. Ja. Kopat se ja, teta. Boga, Nano, radila se, nije ničudo što noge ma, bole. Ma ko, rodila sam, samo kad se zamislim, ja sam ušao mi sa svojim čovjekom, nije bilo motorki, nego ono žoga, ono ručno. Ja. Sa njim sam oborala bukve i rizali na metlicu i onda smo cipali i onda ono se išlo upreko, užito. Ja. I on ode užita ja s konjem i stiram zimicu drva po 10-15 metara drva. Sve sam na konja i tovarila i rastovarala i ovdje slagala. Kad on dođe ižita, nalo je bit po 15 metara drva. Mašalno. Boga mi, sve sam sa njim radila, sve. Ali eto, opet je se izduralo, jeba, dobro je opet na nogama, malo kolina, ali... Ja, šta se posla, ko što kažeš, šta ma je tereta ima, prošlo samo? Tu je se rodilo, Bože mili, eto. Sve, kad su djeca bila mala,
Hoćeš i posijat, hoćeš i sve. Sve se rodilo, sve se imalo, hvala Allahu. I eto. Ja sve se nekako dani. Gledalo da ne daj Bože da se ne ostane mo, gladno, tu, da mo, se ima tu je i se gledalo, zimi. Tu je se gledalo, nema zimna, se uvijek pripremala i... Nije. Nije ko danas nano, jel da, da neće otpasti, da neće puknuti nokat, jel? Neće, neće. Jesmo se nano umazile mi sad. Ove neviste, jel? No, jesu, brate, jesu. Neće niko niskim, dok dojde ne bude ni mjesec, dva, odmah hoće se udiliti. Da ona bude svoj šef i da ona, eto. Da nikom ne polaže račune, nikom, da je rahat, jel ne? Nikom je ne polagat, nego da je ona šef i da je ona gazda. A dobro, Nano, možda i u neku ruku i bolje prije snaha nekako, pa svima, ko što kaže, sve služi u kući. Pa je, služila, ali opet ta zadnja, u mene je bila snaha gori iz toj sela. Ona je dok je došla, samo je bila 15 dana i čovjek je ošao brat mi u armiju. Mm-hmm. Ona je sve sa nama bila i rodila i služila, no svihao. Za nju nije nikad niko na njolku znao. I ona mi je nekako bila naj mi je bila bolja i draža, ali eto i ona je preminula. Ja. Ona ti nekako ostala u sjećanju? Uvijek, kako znaš kako je, isto da mi je bila mjesto materi. Kad bi otidi gori, ja sam najvolila njoj na konak i ona mi je bila zomljena mojke. A dosta to znači, Nano, kad se dođe u goste tako da je snaha doći? Ja, jes, Boga mi je bila. I onda dolazila i ona meni i onda imala sam ja isto peti braći. Maša. Eto, ostoje još jedan, oni su svi. Uh-huh. A jesi to Nana snaha. Sama bila među petero braće ili si nisam, imala sestru? Nisam, imala sam ja još dvi sestre. Uh-huh. Jedna je to i ona je preminila, ima još jedna mlađa u Gledovićima. Osmero znači imaš. Mm-hmm. Prije se to nije gledalo jedno dvoje, no, jel da? No tako, osmero, bilo je i do 11. i do 12. Pa ja, džaba je sad. Nek ima ko raditi ovdje. No nema, prija je bilo tako, a sad jedno dvoje neće više. Evo i ti si Nana mašala, ako što kaže, petero djece. Jesam. Prvi, jednom mi je i umrla, prvi. Mm-hmm. Prvi mi je umro. Eto, vidim se. Živi, zdravi, živi, eto. Dobri su mi, paze me. Ne mere bolje biti. Ja, da su oni živi, zdravi, da su rahati njihovi, ja. Omi, i žene, brate, i sam, ja, djeca. Brate, samo da su živi, zdravi, eto. Na kraju kad se pogleda, najbitnije je to, jel da? Bo samo tu je najbitnije, zdravlje i ništa više, eto. Hvala Bogu, eto sad, uglavnom je da su mi svi dobro, zdravi. Eto i ja ovo, koliko još morem. Možeš ti, Nano, ti si nama, Nano, ko cura. Morem. Ja, meni meko reknu, kad ovako mi dođu i moji, kaže, joj, ti jedna, uvijek si ista, reko, jesam da godine ovako vraćat nazad, ali idu godine brdo. Da si živa i zdrava, Boga mi, a i tvoji, da se paziš, što je najbitnije, brate, i ovdje u današnji vakac. Ja, brate, da ste i vi zdravi i živi, brate, gledao vas vas dunjom, cijela grupa. Samo žao nam je umrno more, ja najviše gledam Adnana, sa njom se ono uvijek šale i yeah. Eto. Nažalost, ode i Mara, jesi najbolji. Jest, a bila je fina žena, fino je pričala. Znači, Nano, kod tebe tata brada? Jest, uvijek ja to gledam dok mi se ne zadrimo. Aha.